prijatelj kanala Nebo. I veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati o gaming konfiguraciji do 800 evra. Prošlog puta imali smo konfiguraciju do 700 evra, nažalost nismo uspili da stavimo Coffee Lake prošlog puta, a ni ovog, zašto? Zato što i 58600K još uvek nemamo nigde da nađemo, odnosno možemo da ga nađemo za 34000, što je paprena cena, ispao mi je papir, ne znam da li ste čuli, ali nema veze, paprena cena je 34000 za 8600K, zato što moja propisana cena čini mi se oko $200 po Intelu, još uvek nećemo izabrati Coffee Lake, ali nadam se da će u računaru do 1000 evra biti Coffee Lake, tako da možemo da krenemo. Još jedna veoma važna napomena jeste da ovaj računar nije samo za gaming, već i za streaming i rendering. Znači sa ovim računarom opšteno možete da renderujete klipove za YouTube i da streamujete, znači gaming YouTube kanal bez imalo problema možete da zasunete na ovom računaru. Naravno možete i tek ukoliko volite, ali zove se gaming računar. Krećemo od procesora. Procesor kao i prošlog puta, Ryzen 5600. Zašto? Zato što procesor ubedljivo kida 6 kora, 12 threadova, 65 W TDP samo, zato što pre sa AMD grajao neverovatno, a sada 65 W TDP ništa. Hladićemo ga sa stock coolerom, zato što ono nema potrebe za ništa većim. On radi od 3.2 do 3.4 GHz i ima 16 MB L3 cache-a. Što se tiče matične ploče, ista kao iz prošlog videa, Gigabyte AB350 Gaming 3 ploča. Na ovoj ploči Ryzen možete staviti do 3.8 GHz, što je stvarno super, a koliko imate para, dodajte 50 evra i uzmite AX370 ploču ili XX70 ploču i moćete Ryzen da stavite ovaj opšteno na 4 GHz i radit će to savršeno, samo što će vam trebati cooler. Pošto će sa stokom dosta se mučiti to da se hladi, pa ukoliko ste tu da rizikujete vaš procesor sa stock coolerom, slobodno izvolite. RAM, već sam počeo da smaram s ovim RAM-om, a? Kingston HyperX Fury 8 GB, 2666 MHz, CL15, RAM kao iz prethodna 3 ili 4 klipa, tako da dokaz da je RAM dobar. Ali nadam se da će sledeći put biti 16 GB. E sad, zašto nisam stavio odmah sad 16? Zato što ćete jednostavno za godinu dana kupiti još 8 i imat ćete 16 GB. Bolje da damo više para u grafiku nego da upgradeujete grafiku, na primjer za godinu dana date sad 220 evra i onda do godine date za grafiku istu verziju samo sa više GB RAM, date 300 evra. Mislim, bolje da sad damo iste pare i posle samo dokupimo RAM. E, grafika, tu imamo upgrade, GTX 1060, 6 GB, znači prošli put su bile 3 GB, sada je 6. MSI OCV1 verzija, znači nije neka najjača verzija, ali ova grafika svakako radit će to nevjerovatno. Moći da terate sve u 1080p na ultra, u 6 frame-ova naredne 2-3 godine, tako da ljudi, mislim, stvarno očekujte čuda s ovom grafikom. Za 1080p gaming je savršena, u 2K onako tu je, za 4K još uvijek nije ta grafika. To je 1080, GTX 1080 segment za 4K. Ali 1060 je kralj 1080p gaminga ubedljivo. SSD Kingston HyperX Fury 120 GB. Zašto Kingston SSD? Zato što Kingston i Samsung prave najbolje SSD-ove. To mogu da potpišem sad ovde i ne može niko da me preklopi ni sa kakvim drugim mišljenjem. Ubedljivo, Kingston i Samsung imaju najbolje SSD-ove. Ovaj SSD koji ja pominjem ima 500 čitanje i 500 upis, što je dovoljno za sistem i neke programe, naprimjer za rendering, zato što sam nazvao računar za rendering, gde stavite Premiere, Vegas, Photoshop, Illustrator, After Effects i sve te programe koji će vam trebati za vaše streamovanje i renderovanje. E sad, pošto je gaming, moramo da stavimo i hard disk. Uzeli smo hard disk od 1 terabajta, Toshiba 1 terabajt, 32 MB buffer. Hard disk koristim već u par konfiguracija i stvarno služi, ono. Gledao sam po netu baš statistike tih Toshiba hard diskova i svi hvale. Čitao sam, neko mi je napisao komentar da su Toshiba hard diskovi sranje. Nisu sranje, ljudi, hard disk, hard disk, radit će. Samo znam da neke marke poput, neću da imenujem u stvari ništa, ali znam da ima marke koje nisu vam toliko poznate, te hard diskove nemojte kupovati zato što vratno neće trajati dugo. Napajanje. Tu naravno imamo upgrade, nema više buđavog LC-a. Ovog puta ćemo staviti Corsair napajanje VS550. Iz samog imena ste čuli da je 550 W, ima bronzani sertifikat ili white, nemojte da mi verujete, evo tu vam piše koji je sertifikat. Napajanje je stvarno ekstra, Rački ga ima već godinu i po dana, zadovoljan je, solidan cable manager može da se uradi s njim, zašto? Zato što kablovi su dovoljno dugački, nije modularno, za ovaj novac koji ću reći kasnije, stvarno bolje napajanje nećete naći. I kućište kao iz prošlih videa, MS Storm
prezadovoljni smo kućištem u recenziji, oduševilo nas je prosto. Kućište kida, ljudi. Kida kućište, znači stvarno, uz malo truda, savršen cable management. Neću više da vam pričam uopšte, pogledajte recenziju, zato što stvarno kućište je bombona. Sada su na red došle cene, krećemo od procesora. Procesor je, za razliku od prošlog videa, pojeftinio 10 evra, tako da ovog puta procesor nas je koštao 105 evra. Što se tiče matične ploče, košta isto kao i s prošlog videa, 102 evra, znači solidan, imamo solidan overclock, RGB headere. Što se tiče RAM-a, mislim da sam vas smorio već sa tim. RAM je 70 evra, ha, nisi znao. Ako si gledao sve prošle klipove, morao da sam ti se već popao na glavu tako žestoko. Tako da, bolje da si ovaj deo videa preskočio, ali šta da radim. Grafika, tu imamo upgrade, kao što sam rekao, MSI OCV1 verzija od GTX 1060 košta 283 evra. To je najjeftinija verzija GTX 1060 od 6 GB, a da nije za mining, tako da tu verziju smo uzeli. Znači, MSI OCV1, GTX 1060, 283 evra. Što se tiče SSD-a, ista je cena kao iz prošlog videa, 58 evra. Hard disk je 40, znači ova kombinacija vam je ekstra, nećete imati potrebu ni za čim više. Ukoliko budete vremenom imali potrebu za 6 terabajta, 100 terabajta, 1 petabajt ili 1 eksabajt, vi slobodno kupite hard disk od 1 eksabajta, iako to ne postoji. Napajanje košta 50 evra, znači stvarno, ovo napajanje kida, 50 evra mu je cena, stvarno bolje nećete uspjeti da nađete nigde. I kućište, šta misliš koliko košta? A da, znaš iz prošlih klipova i recenzije, 20 evra, da, kida, opet kažem kida, zato što ove naše konfiguracije kidaju, mnogo su moćne, znači ovako kad ja vidim našu konfiguraciju, bukvalno, to koliko je moćna, ja se od nje uplašim i onda moram da se sakrijem ovako, znači bukvalno ovako moram pobegnem i kamer, znači da ti pričam, razumeš, toliko su moćne. Šalim na stranu, kako ja volim da kažem, hajde pređem na test igara, zato što vam je sve to džabe ukoliko ne vidite kako to radi. I eto ljudi, to je bilo to, nadam se da vam se svidjela konfiguracija, da vam se svidio video, a mi se vidimo. Ćao!